Są godne, nic nie daje, ja bym się prepuje, bo... Prepuje się, ja jemu. Chodzie, dół. Tu se snima kamene. Chodzie. Kad sam vidio u Karakaju suđenje, ono... Jeste, brz! Ej, pustio dol, ja sam tada proći kroz slačionce. Eka, eto je bol! Neko reče bim. Neka, neko ušla. Pa će on sve. Neka, eto je gol! Gol! Na tribinama. Na tribinama. Nije u terenu. Pola kao ništa je proti nas igralo, nije došlo. Ma nije više od pola, bolje. Najljepši gošta sam. Ponovim majstri. Pola kao ništa je proti nas igralo, nije došlo. Ma nije više od pola, bolje. Ajde, ovo je po golu! Pa lomi tu bolu! Po golu je, bolu! Bravo! Krca šut nije! Bravo! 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 Ono sad, sad! Ajde, ovo je po golu! Pa lomi tu bolu! Po golu je, bolu! Bravo! Krca šut nije! Dobra! Isproti na ovom sad caku ili bimba ili duša. Bravo milijone! Bravo milijone! Isproti na ovom sad caku ili bimba ili duša. Bravo milijone! Bravo milijone! Bravo! Bravo! Jaj, bravo Pixi! Bravo, bravo Pixi! Jedino ako si li... Jedino ako si treća. Treća, šta si drugo. Evo nas ide! Pa što će? Ne, potrebe. Neko tako, to ovo mrti. Gdje je Pixi, jedan, ne dam se. Baterije.